Dobro večer. Pratite jubilarno 10. izdanje emisije Strateški dijalog. Naš serijal je počeo pre oko 3 meseca tiho i bez velike pompe. Međutim, stvari su se odvijale u pravom smeru, tako da smo za ovu 10. epizodu pozvali gosta kog javnost veoma ceni, poštuje i revnosno sluša njegove savete. To je jedna strana medalje. Međutim, na drugoj strani medalje nalaze se pojedini lekari koji osporavaju rad mog današnjeg gosta i često zveckaju tužbama ili oduzimanjem licence za rad. Verujem da nije teško pogoditi ko je današnji gost, dr. Branimir Nestorović, pulmolog, alergolog, osnivač organizacije Vitezovi reda zmaja i svakako čovek s kojim može mnogo čemu da se priča. Dobar dan i dobrodošli u Strateški dijalog. Dobar dan. Drago mi je što smo se našli nakon ovih nedelja jurnjave i vi ste mi malo čas rekli da uskoro izdajete knjigu koja se zove Lečenje prirodnim putem, što je veoma interesantno. Međutim, u javnosti se retko kad priča o legalizaciji kanabisa u medicinske svrhe. Šta vi mislite o tome? Pa mislim da je to skandalozno. Šta je skandalozno? Legalizacija ili... Ne, što nije legalizovano već do sada. Znaš, kanabis je biljka koja se jako dugo koristi u tradicionalnoj medicini, je li tako? Znači, u svim klasifikacijama postoji to što se zove tradicionalno lečenje. Evropska agencija, recimo, za lekove postoji, ima kategoriju tradicionalni biljni lekovi. Znači, kanabis po toj definiciji apsolutno pripada tu. Međutim, još negde 1920. godine su zabranjene istraživanja sa kanabisom. Jednostavno, zamisli, zabranjeno je da se ispituje kanabis medicinski, što je skandal posebne vrste i nije vezan za to kao droga i tako dalje. Uopšte nije. Mislim, to je priča za malu decu. Kanabis nije adiktivan. On ne stvara naviku. Zato ga zove ono rekreativni kao. Znaš, ja ne propagiram pušenje kanabisa zato što je to štetno za pluća. A i mislim da postoje drugi načini kako možda budeš srećan. Ali biljka kanabis je veoma dobra biljka za sve. Recimo, ishranu stoke daje 4 žetve najmanje godišnje, nekad i 5. Možda se koristi umjesto plastične mase. Tu je keč, u stvari. Kad je plastična masa pronađena u Americi, DuPont, koji je ogromna multinacionalna korporacija, je shvatio da je njima kanabis u stvari konkurencija. Pa su zabranili kanabis, gajenje kanabisa. I vi suštinski imate, znači on nije zbog medicinskih razloga zabranjen, a pravdali su to medicinskim razlozima, u stvari, u suštini. I ti kad pogledaš, u našem organizmu postoji jedan sistem koji se zove endokanabinoidni sistem. Znači, praktično nema organa u našem telu koji nema receptore za kanabis. Ima neka 2 tipa receptora, da ne zamaram. Mozak ima, ne znam, taj tip 2, na periferiji tip 1 i tako dalje, i tako dalje. I ako postoje receptori za kanabis, znači da oni nešto rade, da kanabis nešto radi. I mi znamo da je kanabis odličan lek za epilepsiju, za kašalj, stimulator imunog sistema, antitumorski lek. Znači ima gomilu raznoraznih sastojaka koje mi ne ispitujemo. Znači uopšte ne ispitujemo. Zašto još uvek nije došlo do legalizacije, recimo kod nas, jer vidimo da pojedine zemlje Evropske unije i sveta ipak legalizuju? Pa i naše komšije. Da. Hrvati su legalizovali, Slovenci su legalizovali, Makedonci su legalizovali. Ujedinjene nacije su tražile od svih zemalja da dekriminalizuju kanabis i to je urađeno i kod nas, ja mislim, prošle godine. Znači sad više nije krivično delo ako gaješ kanabis za ličnu upotrebu, ali i dalje nije odobren za medicinsku upotrebu. Što pacijentima stvara velike probleme, znaš. Ja imam puno pacijenata koji nabavljaju ulje kanabisa. Daju ogromne pare za to. A nisu sigurni šta su dobili. Koliko je čisto i provereno, da? Kad bi se legalizovalo, onda bi bilo propisano koliko treba da ima tog, ne znam, THC-a. Recimo, ovaj kanabis koji se koristi za epilepsiju, zna se, ne znam, ispod 0,3% THC-a, onoga glavnoga tetrahidrokanabiola, znači koji je taj koji je odgovoran za ono da budeš haj, što bi mi rekli. Ali tu imam jako drugih sastojaka vrlo korisnih. Vidiš, CBD ulje ima sad da se kupi kod nas. I CBD ulje je odlično za gomilu stvari. Prema tome, moramo da dekriminalizujemo nešto što je tradicionalna medicina za koje znamo da deluje. Znači, iskustveno znamo da deluje. I sad imamo jako puno radova iz Indije i Kine, jer indijski i kineski lekari se puno bave lečenjem biljaka na naučnoj osnovi. Znači, ispituju sastojke,
kolika je ta količina koja treba da se koristi. To je nešto da treba iskoristiti. Recimo, znamo da je kurkuma najbolji antitumorski agens koji postoji. Znači, najbolji lek za karcinom koji postoji. Ali ne znamo koja koncentracija, ne znamo protokol, koliko dugo, kad prekinuti i tako dalje. To je jedno područje koje zahteva duboko kopanje i duboku promjenu svesti. Jasno. Interesuje me, iako nije recimo sezona alergije, iako neki ljudi imaju 50, 60 pa i više godina. Naprimjer, moja baka koja ima 82 godine, prošle godine tek prvi put osjetila neke simptome alergija. Zašto ljudi koji imaju više godina, a nikada u mladosti nisu patili od simptoma alergije, dobijaju te simptome u tom nekom poznom dobu? U čemu je problem? Pa, problem je naravno u sredini. Mislimo od aerozagađenja preko svega ostaloga. Znaš, vidiš, mi znamo, ja se, 42 godine bavim medicinom, znaš, i imali smo taj problem da objasnimo kako nastaju te bolesti, znaš. Kako to da, recimo, ne znam, astma koja je bila raritetna bolest. Alergija je bila toliko retka. Ima taj neki Charles Blakely koji je prvi uradio kožnu probu, ali tako, na alergiju. Čak je bio učitelj, inače, nije bio nikakav lekar, mislim. On je primetio da kad uđe u učionicu i vidio je polenova zrna u vazduhu, sitna i tako dalje, pa je pomislio da je to uzrok njegovih tegoba. I onda je uradio sam sebi probu, pokazao da jeste. Tražio je sapatnike, ljude koji imaju alergiju kao on. I za 10 godina je pronašao 14 ljudi u Engleskoj. 14 ljudi. Sad možda svaka treća ili četvrta osoba ima probleme sa alergijom. Pa 20, 25, 30% tako ljudi ima. I sad mi znamo da bi nastala alergija u sve ostale faktore, znači ima kao neki nasledni faktor, ima ovo, ima ono, najosnovnija stvar jeste sluzokože. Znači danas je za skoro sve bolesti, ne samo alergijske, i inflamatorne bolesti creva, recimo, na primjer, ako hoćeš i maligne bolesti, kardiovaskularne bolesti, kad popusti ono što štiti tkivo, recimo kožu kad oštetiš, nastane ekcem. Kada oštetiš sluzokože, nastane alergija, infekcije i tako dalje. Kada oštetiš sluzokožu creva, nastaju zapaljenske bolesti creva. A to je u stvari sve ovo iz okoline. Sve ovo što mi udišemo. Sve ovo što koristimo. Pazi. Mi koristimo ovu hranu, ali tako? Kako se kaže, ovu hranu je samo usluge. Da. I mi ne znamo koliko tu ima pesticida. A znamo da je taj glifosat koji se široko koristi u poljoprivredi. Pesticid. To je naš total. Izuzetno štetna materija. I neverovatno je da to sad nije zabranjeno. Mislim, potpuno neverovatno. To je sad velika industrija koja ne dozvoljava da bude zabranjen. Znaš. Ti imaš gomilu već sad radova šta sve radi glifosat, koji je pesticid. A glifosat je povezan sa nečim drugim. To je genetski modifikovana hrana. Ne može jedno bez drugog. Zašto? Zato što kad su oni počeli da primjenjuju glifosat, on je ubio te korove, jel tako, i povećavao prinose. Ali poslije priroda vremena korovi su postali rezistentni. I šta su onda oni uradili? Oni su stvorili genetski modifikovane biljke koje su rezistentne na total. A onda baciš veliku količinu totala, ubiješ sve ostalo, ova biljka ostane živa. Izgleda fenomenalno. Ali šta ne valja? Glifosat pređe u biljku. I mi ga unesemo. A on je na duge staze izuzetno štetan. Od malignih bolesti. Monsanto, koji ga proizvodi, je otišao u stečaj. I prodat je Bayeru zbog glifosata. Zato što je, kad je prvi proces bio u Americi, gde je nekom domaru koji je stalno posipao glifosatom korov oko škole, on je dobio limfom, tužio je i dobio 64 miliona dolara odštete. Onda su krenule tužbe. I Monsanto je bankrotirao zbog toga. I sad bi čovjek rekao, zabranit će ga. Neće. Evo, Evropska unija navodno 2025. godine. Što 25? Što ne sad? Znači, prosto odlaže se jednostavno. Ali, tako da, eto, to je to. Pesticidi, herbicidi, hemija, plastična masa, koja je estrogena. To su sve estrogeni. I to sve, ti baciš plastičnu flašu, ona ode u zemlju, ispusti estrogene u zemlju, to ide u vodu, ti piješ vodu. Imaš fenomen, recimo, na primjer, opisan da ribe postaju hermafroditi. Jer toliko ima hormona iz plastike u vodi, da ribe remeti se njihovo seksualni razvoj.
Recite mi, brojni istraživanja pokazuju da je nakon korone, pandemije i svega što se izdešavalo, došlo do strašne zloupotrebe lekova, konkretno na teritoriji naše zemlje. Na listi lekova koji se najčešće zloupotrebljavaju su antibiotici, dakle ne samo da ljudi postaju rezistentni, već neka istraživanja pokazuju da se vrlo često javljaju neki problemi sa mentalnim zdravljem. Kako je moguće to da ljudi koji previše konzumiraju antibiotike mogu da imaju problema sa mentalnim zdravljem? Pa ja bih rekao da je protokol za lečenje COVID-a bio potpuno besmislen. Mislim, kod virusne infekcije se ne daju... Što se virus lečio antibioticima? Pa ljudi su dobijali po 6 antibiotika. Ja sam vidio ljude koji su dobijali u serijama antibiotike. A zašto? Mi sad znamo, zadnjih 20 godina se dosta dobro profilisala ta osovina crevo-mozak, takozvana. Znači, mi znamo da to što se događa u crevima ima neverovatno veliki utjecaj na mozak. Jedna od teorija depresije je poremećaj crevne flore. A šta rade antibiotici? Pa ubijaju crvenu floru. Je li tako? Ako pijemo probiotik? Možeš da piješ probiotik, ali vidi, izvini, probiotske bakterije su veštačke bakterije, prosto rečeno. Znači, mi smo odabrali neke bakterije, te iz jogurta, ono što kaže, i onda smo ih tako napravili da su one probiotske, mi to kažemo, ali one nisu naše bakterije. I ti kad daš probiotik, naš organizam se bori protiv tih probiotskih bakterija. Znači, one poslije jednog perioda vremena do 5 dana se zadržavaju u crevima, one odlaze. Prema tome, to je samo privremeno. Drugo, to nisu te bakterije koje su antibiotici ubili. Znači, ti možeš probioticima u izvesnoj meri da nadoknadiš to oštećenje, ali to nije način. Ti moraš da rekolonizuješ svoja creva svojim bakterijama, kako bi rekao. To je dosta dugačak proces. I zahteva jedan period vremena, malo smešno zvuči, da malo manje pereš ruke, mislim, ne znam. Pa jeste, zato što to su te bakterije koje nosimo u crevima, i to je mnogo interesantna priča. Mi kad se rodimo, stičemo te bakterije iz okoline. I te bakterije nas definišu, pa one su neverovatno dobre za nas. Sintetišu gomilu aminokiselina, vitamina i tako dalje. Razne stvari rade. I one su u stalnoj interakciji s nama, znaš. I mi imamo, ranije se pričalo ko ima 10 puta više bakterijskih ćelija nego naš. Otprilike 1:1. Znači, na svaku našu ćeliju jedna bakterija. Od toga najveći deo živi u crevima. Skoro 2,5 kile u crevima živi bakterije. Skoro 2,5 kile. Kad te bakterije oštetiš, počinju bolesti. Počinju ozbiljni problemi. Prema tome, zloupotreba antibiotika jako je teško ljudima objasniti. Ušlo im je u naviku i kod nas se, nažalost, antibiotici mogu da kupe apoteci bez recepta. Tako? Jeste. Ako te poznaje apotekarka ili nešto drugo. Pa kao ne bi trebalo, ali se kupuju, mislim, švercuju, svašta se tu događa. Antibiotici su za bakterijske infekcije. I postoje određeni algoritmi kad se koriste. Koje bolesti najčešće nastaju prekomernom konzumacijom antibiotika? Dakle, pomenuli ste da se uništava crevna flora, pa možemo da pretpostavimo da se javljaju gljivice i sve ostalo. Ali kako da ljudi osete da su zaista preterali sa unošenjem antibiotika? Pa imunitet odlazi. Mislim, imunni sistem prvi strada. Zato što u stvari te bakterije stimulišu naš imunni sistem. Mi sad znamo, baš pre nekoliko meseci su pronađeni u stvari ti mehanizmi, kakva je ta interakcija, da te crevne bakterije stvaraju jednu vrlo specifičnu vrstu tih T limfocita nekih, tih regulatornih T limfocita, i da u stvari u suštini autoimune bolesti, jel tako, maligne bolesti, duševne bolesti, gojaznost, autizam, svi imaju velikoj poremećaj crevne flore, ogroman poremećaj crevne flore. Pokušavano je sa probioticima, nisu dobijeni onakve rezultati kao što su ljudi očekivali. Postoji poboljšanje, naravno, i treba piti probiotike obavezno posle antibiotika, ali nije to toliko efikasno kao što smo se mi nadali. Ono što je mnogo efikasnije jeste uzimanje prebiotika. A prebiotici to je vlaknasta hrana. To su raznorazni oni polisaharidi iz mahunarke prvenstveno, je li tako? Imaš to što mi zovemo polifenoli, takozvani. Mislim, znači to su jedinjenja koja su kompleksne strukture i koja se u stvari služe tim bakterijama našim za ishranu, a nije samo za ishranu. I onda se dešava nešto neverovatno. Priroda je fascinantna, sad znamo nešto o tome. Da ta vlakna, osim što hrane probiotske bakterije, iz njih nastaje buterna kiselina u crevima. Ta buterna kiselina radi svašta. Između ostaloga, sad znamo da utiče našu genetiku.
Znači, ona utiče na funkcionisanje DNK. Zamisli, tako da mala, jednostavna materija, kao što je buterna kiselina, vrlo jednostavno, mislim, jednostavne strukture, ima neverovatne efekte. I recimo, na primjer, veterinari, vidim, daju stoki, ili stoci, kako se kaže. Mislim da je dublet. Ja Recite mislim stoci, isto, da. sve jedno. Mislim da jeste, daju cink i buternu kiselinu i postižu odlične rezultate. A mi ne govorimo o tome pacijentima, znači. Ali buternu kiselinu, pasulj, mahunarke, ili tako, raznorazne. Mislim, ako jedeš, to ti je to. Jasno. Naš kanal se nekako vrlo brzo podigao, to sam im malo pre rekla u najavi i kada smo mi rekli ko će da bude naš gost, stigla su raznorazna pitanja. Jedno od njih je došlo od devojaka. Šta, iako vi niste ginekolog, pitaju šta doktor misli o uzimanju kontraceptivnih pilula. S obzirom na to da pojedini ginekolozi leče neke bolesti kao što su sindrom policističnih jajnika, neregularne menstruacije i sve ostalo uz davanje tih pilula. Šta vi mislite o tome? Pa to je katastrofa, naravno. Mislim, vidiš, naš organizam je veoma precizno regulisan. Mislim, znaš, svaki put kad daješ neki hormon, dodaješ neki hormon. Naravno, što ako nije nedostatak. Ako ti imaš nedostatak hormona, pa nadoknađuješ okej, ali ako ti imaš normalan hormonski status pa dodaješ hormon, to će se odraziti. U smislu da će suzbijati normalnu ravnotežu hormona. Drugo, pošteno je reći da mi ne znamo mnogo o tome, pošto tih estrogena ima 3. Imaš ovo što svi govore, estriol, ali ima i estron, ili tako. I mi ne znamo tačno šta se tu događa. Znaš, tu smo tek malo zagrebili. Ali zašto oni daju te lekove iako istraživanja nisu urađena i pa recimo znamo da ti estrogeni koji se daju povećavaju rizik od karcinoma grlića materice. To se zna. Ako postoje na institut, takozvani karcinom malecki, on će se razviti u karcinom. To se zna. Je li tako? Zašto se daje? Pa mislim da je farmaceutska industrija stvorila kod ljudi ideju da mogu jednostavno uzimanjem jedne tablete da reše problem. Znaš, imaš čir na želucu, pijem lek za kiselinu i rešit ću čir. Naravno da ne, je li tako? Neću da pazim u seksu, mislim, nego ću uzeti tabletu. Znaš, to je ta lakoća. Nesrećan sam, uzet ću pilulu antidepresiv, pa neću biti depresiv. To ne funkcioniš uopšte na taj način. Apsolutno ne. I onda u stvari, u suštini, to je kao devojkama najlakše, ali je prilično opasno i prilično štetno. Znaš. Ja mislim da žene imaju taj problem da one mora mnogo da paze na svoje zdravlje same. Ne mogu se oslone na muškarce. Ja sam muškarac, ne mogu se oslone na muškarce. Muškarci su muškarci, što bi rekli. I mora same da paze ne samo to na neželjene trudnoće, nego i na polno prenosive bolesti koje su u eksploziji. Znači, te STD, kako kaže Amerikanci, seksualni transmitted disease, eksploziji. Naročito genitalni herpes, recimo, na primjer. Prema tome, zna se, što bi rekli, šta treba da se radi, ali je ovo lakše. Onda ima i ona pilula posle, ali tako, koja se pije posle odnosa. To je igranje. To je igranje sopstvenim zdravljem. Recite mi, kakav odnos prema vama imaju neki kolege s obzirom na to da često pričate stvari koje baš nisu konvencionalne u medicini? Dakle, konkretno, teško da će neki lekar da kaže da, ja sam za legalizaciju kanabisa ili teško da će neki ginekolog da kaže pa ne znam baš da li je pametno da damo te pilule. Koliko puta su vam do sad pretili oduzimanjem licence za rad ili nekim tužbama? Da li su promenili generalno odnos prema vama? 4-5 puta sigurno. Protigačan, to dosta dugo traje. Pa znaš kako, čim govoriš, kako bih rekao, protiv paradigme, onda na neki način mora dođeš u sukob sa sistemom. Međutim, naš problem je što mi sad studiramo jednu vrlo specifičnu medicinu, studenti medicine, koja se zove američka medicina, koja je vrlo specifična medicina. Tu nema biljaka, nema akupunkture, nema ništa od ovoga što inače primenjuju druge medicine. Pa ne možeš da kažeš da je ajurvedska medicina koja je 5000 godina stara baš sasvim besmislena. Akupunktura, evo sad, recimo, Američko udruženje za fizijatriju je prihvatilo akupunkturu za bolove u kičmi. Je li tako? A do pre 10 godina to je bilo šarlatanizam. Znaš, gde god postoji racionalnost, gde god postoji racionalno objašnjenje nečega, ja mislim da tu treba nešto raditi. Nikad nisam mogao prihvatiti to, kao kad je bila sad korona. Mi ti kažemo šta da radiš i ti tako radiš. I nemaš sopstveno mišljenje.
Kako mogu da nemam sopstvenu Dobro, ali onda postoje opravdanje, ali Svetska zdravstvena organizacija je to tako rekla. To je lepo da ti kaže nešto, ali mislim, ja ne razumem zašto bi ja isključio svoj mozak i radio nešto što mi neko kaže. Ne znam, me razumeš? Mislim, Da, jasno. jednostavno. I ja sam krenuo u interesantne priče možda. Ja sam krenuo u to da dokažem da je to bez veze. Znači, ja sam počeo da čitam homeopatiju da pokažem da je to bez veze. Akupunkturu da pokažem da to ne deli. I došao sam na kraju do zaključka da je to fenomenalno. Recimo, evo, 5 rečenica. Kažu ovi, kaže, akupunktura je bez veze, bodeš nešto, tako. Kao bodeš neke tačke. 1974. godine na lekar u Phnom Penhu u Severnoj Koreji je pronašao u organizmu ceo jedan sistem cevi, nerava, nekih sudova koji prožima ceo svet, ceo naš organizam. I potudara se sa onim meridijanima u akupunkturi. Potpuno. Pošto je to Severna Koreja, to je bilo zaboravljeno, tako. Neke 2003. godine jedna grupa iz Seula, znači Južna Koreja, je ponovila te njegove eksperimente i pokazala to postoji. I mi sad znamo da ti imaš, da smo mi električni organizam, je tako, stvaramo struju, ta struja teče od glave prema ekstremitetima, duž tika na liće i nerava, naravno. I vrlo logično zvuči da bi ti stimulacijom određene tačke, oni su čak izmerili 3 neke frekvence koje postoje tu, te struje, možeš da te takozvane energetske blokade, što mi kažeš. Čakre, je li tako? To su u stvari čakre. To su u stvari čvorišna mesta gde se energija koncentriše u organizmu. I meni je to bilo interesantno, zato što mene uvek je interesovalo kako je neko pre 1500 godina u Kini mogu da nacrta mapu meridijana. Mislim, na osnovu čega? Na osnovu posmatranja čoveka. Kakvo je to znanje? Odakle potiče to znanje? Ne znam, me razumeš? Da, jasno. Ti nacrtaš koliko ima ti meridijana, stoji nešto, tako. Mislim, nacrtaš one sve tačke. I posle ispitivanja pokažu da to postoji. Ide tačno tu. Kako? Ne znam. Recite mi, prošlo je skoro godinu dana od osnivanja vaše organizacije sa doktorom Sašom Borojevićem, Vitezovi reda zmaja. Dakle, to je bilo u decembru prošle godine. Sa ove vremenske distance, šta ste ustanovili? Šta ste sve uspeli da postignete? Da li su stvari koje su bile zacrtane uspele malo da dopru do javnosti? Uspeli smo se posvađamo na dvojice. Stvarno? Na veliko ili... Pa, otpori su strašni. Zato što ti vidiš svuda. Znači, ako ti uzmeš da je osnovna ideja bila dvostruka, znači zaštita dece od ovoga, promocija LGBT-a, seksualni predator i tako dalje. Ako vidiš kakvi su trendovi u svetu, a trendovi u svetu su legalizacija pedofilije, legalizacija zoofilije, znači seksa sa životinjama, transgender hirurgija, znači, ako ti imaš... Pa dobro, to još uvek nije došlo kod nas. Na kakve ste još došlo, otpore? znaš, ali imaš mnogo ti nevladine organizacija ovde koji imaju slične neke planove, znaš, mislim. I onda, naravno, ti direktno nekako, kako bi rekao, ideš njima uz nos. Druga stvar je još gora deca sa autizmom. Tu je još veći otpor. Mi nemamo registar dece sa autizmom. Ne znamo to ste pričali na osnivačkoj toj vašoj skupštini. Ne znamo koliko ih ima. Država nije učinila nikakav napad. Mi zapravo nemamo ni registar ljudi koji su oboleli od kancera i od nekih zaista ozbiljnih bolesti, tako da... Svetska zdravstvena kaže da smo mi treći u Evropi po kanceru, a mi kažemo smo 24. Mislim, nešto nije u redu, mislim, ili naša ili njihova statistika. Znaš, ja prihvatam to da svaka država ne voli da se priča o lošim stvarima. Znaš, mislim, lepše pričati o uspesima, znaš, i to je okej, mislim, ali ne možeš da okreneš glavu i da kažeš da to ne postoji kao problem. Znači, i pošto sam ja vrlo uporan čovjek i vrlo dosadan i tvrdoglav, mi ćemo sad ponovo krenuti, mislim, sa tim. Pojavili su se i ljudi koji su vrlo... Ali samo mi objasnite, da li organizacija i dalje funkcioniše i dalje ljudi mogu da se jave, mogu da vas pronađu na internetu? Kako se sad sve to... Pa evo sad ćemo imati, registrovat ću, ponovo je registrovana, znači malo će drugačije biti. Napravljena velika greška, javila se ogroman broj ljudi. Ljudi su stvarno bili vrlo zainteresovani.
Preko 400.000 ljudi, onda su nas zatrpali ti ljudi. Mi smo znali šta ćemo s njima. S kojim su se problemima javljali? Ne, registrovali su se samo. Ja ću sad sasvim drugačije da krenem. Tražit ću ljude koji mogu konkretno da pomognu. Recimo, neko ko se bavi decom sa autizmom, recimo muzikoterapija, tako, jahanje konja, hipoterapija, takozvana, defektolozi, dečiji psiholozi, ne znam, i tako dalje. I prosto, ovi drugi ljudi nam trebaju kao podrška, ali u stvari, u suštini, ne znamo šta ćemo s njima, ne znam, razumeš. Koji drugi ljudi? Pa svi koji su se javili, kažem ti, 440.000 ljudi se javilo. To je fenomenalno. Ali, šta ja da radim s tim spiskovima sad? Mislim, suštinski, ja ne mogu da im tražim novac, a da ne kažem zašto će biti utrošen. Prema tome, mi prvo moramo da napravimo konkretne planove šta ćemo raditi, pa kad napravimo konkretne planove, onda ćemo da tražimo i donatore, već su se javljali ljudi, to nije nikakav problem. Ljudi hoće da pomognu, ali žele da budu sigurni da to što daju će biti upotrebljeno na pravi način. Eto to. Koja imena će da stanu uz vas? Pa ja se nadam da će stanu velika imena, mislim, znaš, jer ima mnogo stvari gde ne treba novac. Evo, recimo, na primjer, roditelji dece sa autimom imaju ozbiljan problem, ta su deca hiperaktivna, ne mogu da ih ostave nigde. Znaš, njima je život uništeno, ne mogu da izađu u pozorište na ručak, na večeru, ne mogu da odu na Ne mogu da godišnji putuju, da. Ne mogu da putuju. Jer može neko da se organizuje na nekom mestu, da neko pričuva tu decu, makar na dan, dva, recimo, na primjer. Onda postoji medicinski tretman te dece. Ja to primenjujem kod mene u ordinaciji. Od čega se sastoji taj medicinski tretman? Pa vidiš, mi sad znamo, i malo mi je žao što kod nas naši ovi koji se bave time, da kažem oficijalno, shvataju autizam kao psihičku bolest. Mi znamo da kod autizma postoji vrlo konkretna i u stvari kod većine duševnih bolesti. Znaš, imate neki doktor Walsh koji je u stvari reotkrio, da kažem, te neke radove od ranije, da kod svih ovih bolesti duševnih u stvari postoji problem u metabolizmu. Postoji problem u metabolizmu. Recimo, na primjer, zna se kod šizofrenije, kod autizma konkretno, da postoji problem u tom takozvanom oksidativnom stresu. Znači, jednostavno, ti ljudi, ta deca, nemaju dovoljno mehanizama da suzbiju oštećenje koje nastaje delovanjem određenih toksina. Slabi su im ti sistemi. Znamo da imaju nisku aktivnost tog glutationa, tako dalje. Onda imaju i taj neki problem u metabolizmu tih pirola. I onda postoji ta metabolička terapija koja je odlična i vrlo jednostavna, koja se sastoji, ne znam, od B3 vitamina, u ogromnih dozama B3 vitamina, različitih antioksidanasa, je li tako? Oligoelemenata određenih, naročito cink, je li tako, selen, magnezijum. Postoji neki preparati koje ja preporučujem, koji se nabavljaju iz inostranstva, koji su biološko porekla. I postižu se dosta dobri rezultati. Mislim, ta deca nisu više toliko hiperaktivna. Ne možeš da očekuješ da se vrate u neko stanje da budu potpuno zdravi. Mislim, nažalost, zato što je to oštećenje prilično veliko. Znaš, i oštećeni su oni kako bi rekao, oni delovi mozga, ti prefrontalni regioni gde su te najviše intelektualne radnje. Znaš, ali oni mogu postanu funkcionalni. Oni mogu da postanu mirni, da nauče da čitaju, da pišu, da se brinu o sebi, mogu da skuju sami sebi. Zato što vidiš, u Americi je to postao problem, dok su bili deca nije bio problem. Ali kad odrastaju, onda je to malo teže. U Americi imaš 30 miliona ljudi sa autizmom sad. Sad više nisu deca. I nema ko da se brine o njima. U Americi, naravno, znaš već. Koga interesuje, mislim, znaš. Oni nemaju taj problem, ja se sećam. Ja sam bio u San Francisco jedne godine i to je bilo davno i onda je Schwarzenegger više nije bio guverner Kalifornije. Uopšte ideja da izaberu bodybuildera za guvernera mi je bila fascinantna i on je odveo Kaliforniju u bankrot. Znači, bankrotirala država Kalifornija. I taj dan kad sam ja stigao u San Francisco, čuo sam vest da su pustili 9.000 duševnih bolesnika iz ludnica, iz bolnica, jer nemaju novca da se brinu o njima. 9.000 ljudi su pustili na ulici, znaš. I možda ih vidiš tamo na ulicama kako idu. To je Amerika. Ali ja mislim, mi nismo Amerika. Mislim, mi ne bi smeli da budemo Amerika, znaš. Ako nešto postoji u ovom narodu, to je taj solidarnost. I to ne smemo da dozvolimo da izgubimo.
Drago mi je da ste pomenuli upravo tu reč solidarnost. Mi vidimo, pošto razgovaramo o bolestima, vidimo da je došlo do porasta broja obolelih od kancera u poslednjih 20 i kusur godine. Međutim, kao da se ta istraživanja koje se vrše nigde ne objavljuju, ništa ne znamo transparentno. Zašto se konkretno u javnosti ne priča dovoljno o posledicama bombardovanja, a konkretno mislim na tone i tone osiromašenog uranijuma koji je bačen na području čitave Jugoslavije? Da li vidite to kao jedan od uzroka porasta obolelih od raka? To je smešno uopšte pričati, naravno da jeste. Ali pitam vas zato što mnogi to neće tako da kažu. Pa postoje ovi NATO lobisti, što kaže, koji jedan naš profesor čak reče da je koristan osiromašen uranijum, da to treba pomalo uzimati uz obroke. Ja bih mu savjetovao da on krene, malo da krene. Mislim, da da svom unuku, recimo, na primjer. Sve vreme se na zapadu forsira ideja, inače kad se priča o karcinomu, da je to nasledna bolest. I kao neke mutacije, kao ti kako stariš, kao nagomilavaju se neke mutacije, jednog trenutka ćelija postane maligna bolest. Maligna, ali tako. To deluje dosta logično, mislim, ta teorija deluje dosta logično, jedino nije tačno. I to je jasno da nije tačno potpuno, znaš. A učestalost karcinoma inače u svetu je porasla 300% za 100 godina. 3 puta, je li tako? Što jasno govori da to nije nasleđe, nego da ima neki faktori sredine. I mi sad znamo te faktori sredine. Evo, taj glifosat koji sam pominjao, teški metali posebno. Teški metali su, a tu spada i aluminijum, jako on izgleda lak, ali u stvari po formuli je teški metal. Teški metali kad uđu u organizam, oni ne mogu da izađu nikad. I remete funkcionisanje organizma. I stvaraju zapaljenje. A zapaljenje je u stvari to na čemu će nastati karcinom. Zašto hronični pušači dobiju karcinom pluća? Zašto oni koji imaju hroničan prostatitis dobiju karcinom prostate? Zato što to zapaljenje čini da jedan broj ćelija malignih kad se napravi, imunni sistem ne može da ih otkloni. Znaš? I u stvari sve ove bolesti o kojima mi pričamo, alergijske bolesti, ove bolesti centralnog sistema, kardiovaskularne bolesti, dijabetes, sve ovo čemu danas pričamo, sve su zapaljenske bolesti. I sve bi trebalo se leče kao zapaljenske bolesti. Tako da pričati o tome da osiromašeni uranijum nije vezan. Ne radi se o zračenju uopšte. Radi se o toksičnom dejstvu. On je otrov. Se sećaš kad su optužili Ruse da su trovali onog Litvinjenka sa polonijum? Sećam se. On nije umro od radioaktivnosti, jer oni su imali detektore zračenja. Nego umro od trovanja. Oni su toksini, otruju naše ćelije. 34. godine, pa 40. Ta druga Nobelova nagrada, interesantna, 43. dobiti Nobelovu nagradu u toku drugog svjetskog rata. Meni je to fascinantno, znaš, ali Švedska je bila neutralna, tako, mislim, oni su živjeli za sebe. I Otto von Warburg, koji je jedan genijalan naučnik bio, interesantna je priča da je radio u Nemačkoj i da ga nisu dirali, ako je bio Jevrej, jer je bio veliki naučnik. Da. Oni su kao istrebljivali Jevreje, ali ne baš sve Jevreje, neki ovi koji su im trebali. On je pokazao da u stvari nastanak maligniteta je vezan za oštećenje jednog enzima u mitohondrijama koji se zove citohromoksidaza. I onda u stvari prestaje, on je to rekao, kad ćelijama oduzmeš kiseonik, a u stvari radi se o tom oksidativnom metabolizmu, ona postaje maligna ćelija. Prema tome, kad otruješ ćeliju teškim metalima, glifosatom, zračenjem, ona postaje maligna ćelija. I mi to znamo. Ali posle toga, skoro 100 godina, vidiš, niko ne priča o tome. Do pre 6 godina, 7, to je bila jeres pričati, kao glupost, kao kakvi. Sad, zadnjih 6-7 godina, opet se pominje Warburgova hipoteza i tako dalje. Ona je jako interesantna zato što podrazumeva da možeš da lečiš maligne bolesti kiseonikom, detoksikacijom, mislim, na neke načine o kojima mi uopšte ne pričamo. Recite mi, u samom finišu, sad prelazimo već na druge teme, u samom finišu predizborne kampanje ste pružili podršku nekim političkim opcijama, konkretno Dverima i POKS-u, a sva predizborna istraživanja i CESID-a i Demostata i nekih drugih agencija su pokazivala da ta koalicija neće preći cenzus ili će ga jedva preći. Da li mislite da su oni uspjeli da uđu u Skupštinu zahvaljujući vašem potpisu i otvorenoj podršci koju ste do duše dali 7 dana pred izbore?
Pa ja bih volio da je tako, znaš, volio bih da sam važan, što bi rekli. Vidiš, ja sam razmišljao dugo, bilo je dosta pritisaka da se ja nešto kandidujem i tako dalje i tako dalje. Pa mnogi su mislili da će od vaše organizacije Vitezovi reda zmaja nastati neka politička organizacija. Međutim, do toga zvanično nije došlo. Pa nije, tu je bilo osnovno razmimoilaženje, znaš, oko svega toga. Jeste vi želeli da se to preobrazi u političku organizaciju ili ste... Pa ne, vidi, ja nemam neke političke ambicije, ali mi je bilo žao da tu neku energiju i taj neki broj ljudi koji je po nekim čak istraživanjima do 20% čak dolazio. To je bilo ono kad su se ovi drugosrbijanci jako uzbudili, kad je neka engleska agencija pronašla da bi ja dobio 20% na izborima, što je više od svih njihovih ovih stranaka zajedno. Bilo mi je žao da propadne to, znaš. I onda sam gledao koga bi mogli podržimo. Suštinski, nijedna opcija, sem nacionalne opcije, u mom slučaju ne dolazi u obzir. Znači, ja sam bio član SPO i to je to. I dalje mislim isto kao i onda. Znači, nacionalna opcija, ovi to zovu desničarima, ne znam zašto bi to bio desničarenje. Mislim, nacionalna opcija je ono što je Srbiji potrebno, ja mislim. I vidiš, mislim da sam zadovoljan. Evo sad se formirao neki blok u Skupštini koji je nacionalan. To je prvi put. Ja ne znam koliko vremena. Mislim da imaš jedan značajan broj poslanika. Je li tako? Ako računaš i zavetnike, vidim čak se i Narodna stranka pridružila ovoj koaliciji, DSS, je li tako? Novi DSS sad. Znači, to je preko 40 i nešto poslanika ima sad ta opcija. A to je još uvek malo. Jer ta opcija, po svim istraživanjima javnog mnjenja, ima 80% podrške Srbije. Ta nacionalna opcija. Znaš, ali nekako ti glasovi se raspu. I ja mislim da u sljedećem periodu vremena, pošto nama predstoje vrlo turbulentna vremena, mislim, naši neprijatelji nikako ne miruju, mislim, oni stalno nešto smišljaju, Srbija će morati da formira jedan veliki nacionalni front, baš nacionalni front, za odbranu nacije. Zna se šta je nacija, je li tako? Koji neće imati, ja mislim da je to onaj minimalni, kako kažu u matematici, minimalni zajednički, najmanje zajednički sadržavac. Da pustimo sa strane sve razlike i da formiramo front koji će biti za odbranu Srbije. Kad kažem Srbije, to je prvenstveno Kosovo. Zato što bez Kosova nema Srbije. Mislim, to je toliko prosto da ne znam da li treba obrazlagati. Sad mi je nešto palo na pamet. Počeli smo priču sa legalizacijom kanabisa. Da li biste, na primjer, očekivali da lista koju ste vi podržali na izborima podrži, recimo, legalizaciju kanabisa? S obzirom na to da su konzervativni i tako neke stvari konkretno u tim opcijama malo teže prolaze. Pa ne znam, nismo baš pričali o tome, pravo ti kažem. Pričaju oni o organskoj proizvodnji, porodici i svemu ostalom, ali da li mislite da bi vas podržali za tako nešto? Ne znam, stvarno nismo razgovarali nikad o tome. Ja nisam član, što kaže njihovi, oni imaju svoje neke političke poglede koji nisu neminovno moji. Meni se sviđa ta ideja koju oni sad, vidiš, nešto smo postigli, izbrisali smo ono polno opredeljenje iz udžbenika. Bar nešto razumeš ovoga. To je stvarno skandalozno. Znaš, moja deca su velika, ja nisam pratio te udžbenike i ono je stvarno skandalozno što tamo piše. Znaš, i onda se oglašava neko srpsko biološko društvo koje tvrdi da postoji nešto zove rod. Rod, koji nije vezan za pol. Mislim, ja se stvarno izvinjavam, ali mene su na fakultetu učili da ima XX i XY. To je to. Znači, ti si genetski muškarac ili žena. Šta ćeš ti pod uticajem sredine da odabereš? To je tvoj problem. Ali tvoj osnovni pol ne može da bude nikakav drugačiji nego genetski. Mislim, ne mogu ja da postanem sad žena ako imam Y hromozom. Ja mogu se oblačim kao žena, mogu se operišem. Svašta mogu, ali žena ne mogu da postanem, je li tako? A naravno ne mentalno. Jer muški i ženski mozak su sasvim različiti, je li tako? I po građi i po funkcionizaciji. Tako da, ima pomaka. Vidiš, ima pomaka. I to se vidi u opštem opredeljenju naroda. Meni je to interesantno. Ja baš dosta komuniciram sa ljudima. Ova Srbija je potpuno drugačija od one Srbije pre 15 godina. Ovo ništa ne bi bilo moguće pre 15 godina. Baš ništa. Tad Srbi su bili zaluđeni Evropskom unijom, to kao boljim životom. Znaš, investicije, kako beš? Čuvena reč investicije. Gde su te investicije? Gde su te fabrike koje su tad otvorene? Aj, molim te, nek mi neko pokaže. Kad mi pričaju o stranim investicijama kod nas. Koja fabrika koja je otvorena 2005. funkcioniše? Baš mi interesuje. Nema. Nema investicije. Kakve crne investicije? Investicije u poljoprivredu. To je naša investicija svih investicija.
Zato što kad imaš hrane, kad imaš vode, ti si slobodan čovjek. Struje, je li tako? Znači imaš energente, imaš struju, hranu. Šta će ti drugo? Ne treba ti ništa više. I ja bih voleo da u nekoj perspektivi puno ljudi mi se javilo, vrhunskih intelektualaca, ljudi koji su na sličnoj talosnoj dužini. I mi smo se nešto dogovarali da napravimo, ja sam to nazvao neki klub staraca, znaš. Da formiramo jednu ekipu koja neće se konkretno toliko baviti politikom, koja će davati stvarno strateško mišljenje. Ne znam, me razumeš? Da. Šta treba da se uradi u ovoj oblasti, u onoj oblasti. A u stvari, u suštini je dosta jednostavno. Treba se ukinemo sve što smo radili 20 godina. Pa da krenemo iz početka. Recite mi, mnogi vaše kolege, lekari, grade političku karijeru. Kako na lekare koji su istovremeno, recimo, cenjeni profesori, koji su u javnosti veoma prisutni, može da utiče to što oblače neki stranački dres? Pa loše, ja mislim. Ja mislim uvek loše, znaš. Uvek loše i meni su zamerali što sam podržao Dveri, znaš. Mislim, zato što nekako bavljanje medicinom podrazumeva, jer Hipokratova zakletva izričito kaže lečit ću sve ljude bez obzira na zakon, na pol, mislim, veroispovest i tako dalje. Boju kože. I tako i jeste. Mislim, tako i treba da bude. Nekako, ali većina lekara koja je ušla u politiku izgubila, po mom ličnom mišljenju. Ne znam šta su dobili, možda finansijski, eventualno nešto, mislim, ali većina izgubi. Znaš, izgubi zato što prvo ne bavi se medicinom, nema vremena da se bavi medicinom. Znaš, medicina traži jako puno vremena. Mislim, stvari se stalno događaju, da ne kažemo o rutinskom radu gde radiš, mislim, ali čitanje, jel tako, mislim, brzo se razvija medicina, svašta se događa. Ako ti sediš u skupštini 5, 6, 10 sati, par dana. Ili u vladi, ne možeš ti da se baviš medicinom, nema to posla ništa. Onda mora da odlučiš šta ćeš, jesi doktor ili si političar, znaš. Tako da mislim da ne bi trebalo to da se događa. Mislim da doktori treba da se drže medicine. A ne politike. Pa ne politike. Ne politike u tom smislu da budu funkcioneri. Da budu u izvršnoj ili zakonodavnoj vlasti. Ti znaš šta znači reč idiot u Grčkoj, šta je označavala čoveka koji se ne bavi politikom. Jer politika je sve. Ona kreira naš život. Mislim, ako se mi opredelimo za neku političku opciju, ta politička opcija će terati svoju agendu. To se odražava i na tebe i na sve tvoje oko sebe. Prema tome, bavljanje politikom, mora svi da se bavimo politikom, ali mislim na funkcionersko bavljanje politikom, to ne. Doktore Nestoroviću, ljudi na portalima često šaljivo pišu Putin je konačno ubio koronu jer misle na početak rata u Ukrajini. Rat traje skoro 9 meseci, nema naznaka kada bi on mogao da se završi, a mnogi, među njima i vi, tvrde da zapravo živimo treći svetski rat, samo da još uvek nismo svesni toga. Da smo mi snimali, recimo, ovu emisiju pre godinu dana, mnoge teme ne bi bile na stolu. Konkretno priča se o krizi s energentima, vidimo krizu sa strujom, besparicu. Kako reagujete na sve te vesti? Šta mislite do kada bi cijela ova situacija mogla da traje? Pa dok ovi koji su to programirali ne odluče da prekinu. Znači, to je dosta prosto. Vidiš, ti kad čitaš vesti kao nestašice benzina, tako? Nestašice benzina. A tražnja za naftom nikad nije bila manja. Zato je OPEC sad doneo odluku da smanji proizvodnju, da bi održao cenu. Kako sad to možda objasniš? Znači, nafta ima viška, ali je jako skupa i nema je nigde. To mora biti da je neko se umešao, to je kod nestašice ovde kod nas šećera, pa ga ima, pa ga nema. Prvo ga nema, onda ga poslije ima koliko hoćeš, ali naravno poskupi. Mislim, prvo poskupi pa ga ima. Ili mleko, prvo ga nema, pa onda poskupi. Poskupi pa ga ima, mislim. Znači ima ga. Mislim, da se me razumeš. Ne može, jer ako ga nema, mislim, neće ga ni biti, mislim. Ne može, sad je nestašica šećera i one poskupaju i sad naš šećer se pojavi. Ne iz uvoza. Pa gdje je bio taj šećer, izvini na pitanju? Što je bila nestašica? Pa jasno je, mislim. Valjda to smo valjda shvatili da su ove godine tu igrariju, što kaže. Ista je priča i ovde. Neko je odlučio da resetuje tu svetsku privredu. Znaš, ja sam na početku samom, ja mislim, na samom početku korone, negde 5. 6. dan mene zove, imam ja ove svoje obožavaoce, raskrinkavanja, faktografi, kako se zovu, koji su opsednuti sa mnom. Znaš. Još sam se javljao na telefon tad njima i jedna me napadne i šta vi pričate, gluposti i tako dalje i dalje. Znaš, ovoga, ja kažem, ne misliš da iza ovoga stoji nešto dublje? Iza krize takozvane korone. A ono, tamo, šta pričate, pa je pandemija, priče, naravno svoje. Očekivalo se ovo. Zato što vidiš, elite su te, takozvane elite, mislim, svetske, finansijske elite su dovele svet u bankrot.
Znači, to su ogromne Vi mislite da je količine. zapravo korona bila uvertira za rat u Ukrajini ili za bilo koji drugi rat? Pa ne znam koliko si pratila kad su mene napali. Ja sam u decembru, mene je pitao novinar šta sledi sad, ja sam rekao rat. Onda napali me kao priželjkujem rat. Priželjkujem rat, ali to je logika. Posle svake velike ekonomske krize dođe rat. Velika ekonomska kriza, tako, u Americi, rat, drugi svetski rat. Velika ekonomska kriza u Evropi, tako, pred prvi svetski rat. Zašto? Zato što rat je mnogo zgodan za rešavanje kriza. Znaš, u ratu neće da razmišlja što ima šećera, nema šećera, nego ima glave. Jel' tako? Znači, to je kao prvo. Drugo, evo vidi šta se sad događa. Ja lično imam tu teoriju, jer sam pratio kad je kod nas bilo na hiperinflaciji, jel' tako, u Srbiji. Hiperinflacija je super. Izvučeš pare ljudima iz slamarica, jel' tako? Država se konsoliduje, razdužiš se. Zašto? Stara devizna štednja. Šta vredi? Ništa ne vredi te pare. Ti kad imaš visoku inflaciju, ljudi ne razumeju zašto mi imamo visoku inflaciju. Imamo visoku inflaciju zato što je visoka inflacija u Americi. Zato što mi sve što kupujemo plaćamo dolarima. I kad oni imaju 11% inflacije, mi imamo 11% inflacije. Jako imamo dinare kao. To je ovo što sad pokušavaju Rusi, Kinezi, Indijci, dedolarizacija. Da transakcije ne budu u dolarima, nego da budu u nekoj valuti, ne znam, rubljama ili čemu već, mislim, nekim digitalnim juanima, čudesima, raznoraznim. To je u stvari ta priča. Mi sad sve poskupljuje, to je smešno malo zvuči, znaš, nepravda našu vladu daleko bilo. Mislim, oni se ništa baš nisu bavili, a nismo ni imali vladu 6 mjeseci, ali oni ne mogu da zaustave inflaciju u Srbiji zato što je ona vezana za dolar. Jednostavno, to je normalno. Prema tome, to je tako. Znaš. Ja ono što njima zameram, što oni ne rade ono što treba da rade, a to je stimulacija poljoprivrede. Znači, to je prvo i osnovno za nas. Mi sad nemamo, znaš, u ovom trenutku, kad znalo se još pre 2 godine, kažu, nafta će poskupeti, voda će poskupeti dvostruko. Struja će da poskupi. A hrana trostruko. Pa što ne razvijamo hranu? Što nismo napravili nijednu hidrocentralu i nijednu termocentralu za 20 godina? Nego smo pravili vetroparkove. Često ste u javnosti pričali o tome da ste razočarani u Evropsku uniju, u Nemačku, u Veliku Britaniju. Da li vi na neki način, na osnovu svega ovoga što se dešava, da li mislite da zaista postoji velika bojazan od nuklearnog rata? Ma ne, to ne postoji uopšte ne postoji kao opcija. To je priča da se zaplaše ljudi, da opet isto kao čuti, dobro je, neće bacati atomsku bombu. Mislim, nemamo pare, znaš, ali neće bacati atomsku bombu. Za koga si pratili, juče su saopštili da je, kad je to bilo negdje, krajem septembra meseca, ruski avion gađao neki engleski avion, mislim, na Crni mor. Dobro, ja sam novinarka, moram da pratim. Si primetila tu vest? Šta to znači? I Englezi su 7 dana obustavili letovi iznad Crnog mora. Zapadu sve ovo što radi, vrlo je oprezan da ne dođe u otvoren sukob sa Rusijom. To je sad već potpuno jasno. Znači, oni su spremni da izginu svi Ukrajinci, to da. Ali zašto i dalje Zapad ne šalje NATO vojsku? Dakle, NATO vojske nema na teritoriji Ukrajine, ali i dalje se šalje i novac, i naoružanje, i ti neki spinovi medijske poruke da treba da se istraju u toj borbi, iako vidimo da prosto Ukrajinci sve više i više gube svoju vojsku. Oni su imali strašne gubitke, po nekim podacima, čak preko 100.000 poginuli vojnika, jezivo su izginuli, ali mislim, sigurno ima NATO vojske tamo, samo su obučeni u druge uniforme. Pa evo ti sad je stigo, ne znam, ovaj kao, ne znam, češki kao protivvazdušni sistem. Ko upravlja s njim? Šta su Ukrajinci naučili za 3 dana? Pa to su komplikovani sistemi. Pa kad su naši kupili ovaj kineski, kaže, šta kaže, posle se otkrilo 3 mjeseca su bili na obuci u Kini. Da. Znaš, prema tome, sigurno su tamo. Kažu da ovamo oko Harkov ima puno poljskih vojnika. To je priča o onom intervjuu i onaj Scott Ritter, onaj analitičar, koji je bio inspektor NATO-a, ali tako. Prema tome, oni jesu na terenu, imaju puno tih takozvani plaćenika. Da li su oni stvarno plaćenici? Kako ti kad pogine neki Amerikanac, a dosta ih je poginulo u Ukrajini, znaš da je on plaćenik ili nije pripadnik regularne vojske. I to je logično da oni učestvuju. Ali oni se plaše direktne konfrontacije sa Rusijom i očigledno ne žele direktnu konfrontaciju. Nuklearnu sigurno ne. Zato što ako si ti elita neka, takozvana finansijska, pa ne želiš baš da ti uništi svo bogatstvo. Mislim, u jednom danu nuklearne rakete. Mislim, kome ćeš onda da se duvaš, mislim, razumeš,
ko će te mrzi ako svi izginemo, mislim, znaš, jer poenta biti bogat, čini mi se, jeste da te mrze. Ja to stalno pričam, znaš. To takva enormne cifre, te stotine milijardi. Znaš, ovaj moj prijatelj, Pavković, sa Balkan Infa, napravio računicu da ako imaš $1.000.000, sljedeće 34 godine možeš da trošiš $1.000.000 mesečno. $1.000.000 mesečno, sa $1.000.000.000. Sad zamisli ovaj Gates, ne znam, Bezos koji ima 200-300 milijardi dolara, ne znam, Elon Musk, mislim, ali tako? Šta će ti te pare? I onda, znaš, kao oni, evo, Elon Musk, oni kao neki sad, oni kao dobar momak, jel tako? Pa šta radi, mislim, njegovi sateliti pomažu Ukrajincima da komuniciraju. Sad nešto izgleda su Rusi, vidim nad Krimom su prestali da funkcionišu i tako dalje, nešto su izgleda Recite mi, neću da se previše udaljimo od tema, bliži nam se kraj emisije. Još jedna stvar me jako interesuje. Ne znam koliko javnost zna to o vama, ali vi ste jedan deo života i karijere proveli živeći u Nemačkoj. I kakve zapravo uspomene nosite iz te zemlje i zašto ste uopšte odlučili da se vratite? Kada napravite paralelu, koliko se ta Nemačka razlikuje od ove Nemačke nakon odlaska Angele Merkel, nove vlade i nakon svega ovoga što se dešava pod senkom rata u Ukrajini? Ja sam otišao u Nemačku zbog žene, a vratio sam se kad sam se razveo, mislim. Da se niste razveli, možda biste još ostali tamo. Pa nije, ne, ja se nisam tamo osjećao dobro. Oni su u tom trenutku bili neuporedive razlike, mislim. Znači, oni koji sad žive i odu u Nemačku, suštinski to je to, mislim. U vreme kad sam ja otišao, mi smo stvarno bili, mislim, mnogo siromašniji, naročito u proizvodima. Ja se sećam, ja sam doneo posle godinu dana neki video rekorder, to, mislim, pola Obrenovca se skupilo da vidi šta je to. Mislim, pa nismo znali šta da snimamo, pošto je bilo 2 kanala samo na televiziji, kao nešto snimamo, razumeš, kao neku muziku i tako dalje. To je bilo zlatno vreme Nemačke, to su najbolje godine bile, to je bilo pred ujedinjenje. Ja sam se vratio tačno kad je pao zid, mislim, berlinski. Bukvalno ti dana sam se vratio. I to je bila jedna zemlja koja je bila uređena socijalna zemlja i tako dalje. I po prirodi, što kaže, stvari ovako turizma, sam povremeno odlazio svaki godinu 2 dana u Nemačku i vidi se kako padaju. Mislim, videlo se da padaju. Kako se to najbolje vidi? Pa uvek u jednom društvu vidiš da pada kad nema dece. Znaš, kad nema nataliteta. Znaš, populacije imaju tu biološku neku vrednost, mislim, kako bi rekao. Znači, ti zemlje koje su uspon uvek imaju decu. Znaš, čim nema dece, tu nema u stvari, nema svrhe života, prosto rečeno. I oni su već onda počeli, mislim, to kao bez dece i tako dalje. Onda su naravno došli u tu krizu radne snage. Pa su počeli prvo uvoze, pa naše, pa Grke, pa sve redom. A onda su sad doveli ove, kako se zovu, migranti već, mislim. To mi je interesantno isto i terminološki. Bili gastarbajteri, sad su migranti. A to nekako drugačije deluje. Gastarbajter, gost, radnik. Znači, odradi pa se vrati. A migrant je izmigrirao. Znači, neće nigde se vrati. Je li tako? I oni su u stvari, u suštini, uništili svoje društvo, praktično. Mislim, oni su sad uništili svoje društvo. Nemačka, po nekim procenama, oni imaju užasan natalitet. Sve evropske zemlje imaju loš natalitet. I mi imamo loš natalitet, ali oni baš imaju užasan. Imaš 2 zemlje koje imaju nikakav natalitet na svetu, to su Japan i Nemačka. Doduše, Nemačko i natalitet, uslovno rečeno, popravljaju Turci, jer u velikoj meri žive tamo. Pa i u Velikoj Britaniji, tako, mislim, znaš, i to je ta priča, vidiš, recimo, Rusi imaju već 4 godine pozitivan natalitet, znaš. To je uvek dobar pokazatelj vitalnosti jednog društva, znaš, kad se rađaju deca. Mi imamo negativan natalitet, ali to je zato što je mnogo mladih otišlo s decom, znaš. Ovde je raseljavanje oborilo natalitet, inače ja imam puno sad dece i puno mladih roditelja koji imaju po 3, po 4, pa čak i više dece, znaš, ovoga. To je baš onako trend, jedan koji je dobar trend, koji pokazuje da smo se probudili. Znaš, meni Srbi liče na čoveka koji je bio u snu. Znaš, 30 godina bio u snu, znaš, i probudio se, pogledao, kaže, ovo je sve bez veze. Znaš, tačno tako. Nas su zaluđivali prvo moju generaciju sa Jugoslavijom, socijalizmom, mislim, nemam pojma, bratstvo, jedinstvo, čudesa. Pa su nas zaluđivali sa Evropskom unijom, pa ne znam, znaš, raznoraznim stvarima. Ali se i svet promenio, znaš, ovo sve, ja sam stalno, od kako se vratio iz te Nemačke pričao kako je to sve bez veze, onda oni meni kažu, ovi moji kažu,
Pa dobro, šta je alternativa? Pazi, svi su u Evropskoj uniji, a mi nećemo da ostanemo van. Kao Kuba, je li tako, ostrvo? A nismo ostrvo. Ti sad prvi put imaš validnu alternativu. Je li tako, u Evropskoj uniji? Ne samo što je validna. Šta bi bila validna alternativa Pa za vas? Evroazijska unija. Evroazijska unija, znači, pazi, to je organizacija, sad je pristupila Saudijska Arabija, je li tako? Znači, Rusija, Kina, Indija, ovo BRICS, je li tako? Iran, mislim, Saudijska Arabija, Argentina. 3,5 milijarde ljudi, ogromna teritorija. I ti sad vidiš Mađarska, koja je, Orban je baš interesantan, on je uveo sankcije Rusiji i uvozi naftu iz Rusije. I Rusi A i povremeno preti da će da izađe iz Evropske unije, tako da. Pa da, oni u stvari izlaze, znaš, potpuno mi je, kako bih rekao, vidljiv scenarij da bi se mogli uskoro ograničiti direktno. Znaš, Bugarska, Mađarska, a i Rumunija je klimava, znaš, klimava zemlja. To su zemlje koje su naučene da slušaju, znaš, mislim. I oni, vidiš, svi su jedinstveni kao kobajagi. A gde su jedinstveni? Mislim, u čemu su jedinstveni? Evropska unija nikad ni u čemu nije jedinstvena. Mislim, onaj osnovni akt, onaj Lisabonski akt, pola zemalja nije usvojilo. Mislim, oni čak i formalno... Dobro, čini se da je bila jedinstvena do pre 3-4 godine i do pre početka raznoraznih kriza. Dok ima para, pazi, kad je žurka i kad je dobra klopa, svi dođu na žurku, je li tako, besplatnu klopu, znaš. Sad nema para. Mislim, sad je samo rakija. Sad, što je najgore, ovi koji ostanu, oni mora plate ceh, znaš, mislim, oni će morati da plate i za ove koji su pojeli i popili. I sad je tu svađa, pa ja sam to pričao. Ima onaj američki general koji je bio komandant NATO snaga do pre 3 godine i u nekom intervju pre ovoga svega, pre korone, pre svega, on kaže nadamo se da neće na kraju ovog procesa zaratiti Nemačka i Francuska. Jer sad je već jasna tendencija da Amerikanci ruše Nemačku. Mislim da je to sad svima jasno. Meni čak i neki Nemci su rekli da im je to prilično jasno. Je li tako? Prema tome, Nemačka će da plati sve te cehove. Tako je predviđeno. Ali Nemci bi sad vidiš da Francuzi plate ceh. Znaš, nisu baš oni raspoloženi. To mi smo gledali u bivšoj Jugoslaviji kad se raspadala, tako. Svako je gledao da nešto ćapi, sem Srba. Znaš, i mi smo loše prošli zato. Naša emisija se zove Strateški dijalog, a mi smo polako ali sigurno došli do kraja. Šta je, po vašem mišljenju, konkretno za vas strateški dijalog? Na šta vas asocira taj sinonim? Pa asocira me na jedan široki konsenzus u društvu oko stvari crvenih linija, kako je to sad moderno da se kaže, koje ne smiju da se prođu. Ja sam to 100 puta rekao, mi bi morali da napravimo unutrašnji dijalog, ali ne ono što je bilo pre par godina, unutrašnji dijalog koji se svede na to da niko ni s kim ne govori ili mislim, da se simulira dijalog, nego stvarno da se napravi dijalog oko toga šta je to preko čega Srbija ne može da pređe. Recimo, na primjer, ne može da se prizna Kosovo. I svi učesnici mora to da overe. Je li tako? I onda s tim krećemo u pregovore. Znači, ne znam, sljedeća stvar je kakvo uređenje države želimo, kakve strateške odnose želimo sa Evropom, Amerikom, kakve sa Rusijom, sa Kinom. Kad to definišeš, onda je svakoj vladi veoma lako. Zato što ona može da kaže samo, mi se stvarno izvinjamo, ovo je bilo na referendumu, ovo je strateški, su ciljevi Srbije, mi ne možemo da odstupimo od toga, jer onda nismo vlada Srbije. A ovako se to svodi na to da se ti ciljevi stalno menjaju, znaš, to stalno se nešto priča, pazi, nama Evropska unija nudi članstvo. To deluje kao vic. To sad stvarno deluje kao vic, pazi, imaš najmanje 3-4 zemlje koje pokušavaju da izađu. Pa dobro, kad ti neko nešto nudi, ti možeš da odbiješ, ali mi to ne odbijamo, već stremimo ka tome. Pa, mislim da ne, znaš, mislim da postoji jedna, ovdje je 20 i nešto godina postojala jedna takozvana elita, mislim politička, koja je celu karijeru izgradila na toj mantri kao Evropska unija, evropske vrednosti. Koje bre evropske vrednosti? Pa vidi, pogledaj šta rade. Na silu vakcinisali ljude, zatvarali ih, maltretirali ih, oduzimali im pare. U Kanadi im otkazivali kartice ako je podržao one kamionđi. Koje bre su to vrednosti? Izvine, su to vrednosti. To su diktatura, bre. Pravo. Ovo je rekao neki ekonomista, kaže, oni su, kaže, iz liberalnog kapitalizma prešli u ratni komunizam, kaže, i sve u jednom mjesecu dana. Prema tome, oni sad ne znaju šta drugo da pričaju. Pa ne može sad ministarka za evropske integracije da kaže to je bez veze. Jer onda šta će ministarstvo za evropske integracije? Onda ona nema posla. I onda oni nastavljaju kao naš je prioritet. Onda dolaze ovi, evo vidimo ovaj Lajčak koji je više u Beogradu nego u svojoj matičnoj zemlji, tako? Koji tu dođe, onda drže neki ovdje kažu mi podržavamo vaš dolazak u Evropsku uniju. A nema konesara za proširenje.
Nema komesara za proširenje. Toliko ozbiljna ponuda da ne postoji niko ko se formalno bavi, nego ovo što dolazi je Varhelje, on je u stvari za neke odnose između zemalja Evropske unije. Prema tome, oni čak nema institucionalno nikoga ko se bavi evropskim integracijama, novim članovima, ali ti nude. Verujem da će to biti jedna od tema za neku našu narednu emisiju, možda čak i sa vama. Mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu za dolazak u Strateški dijalog. Toliko za ovo izdanje Strateškog dijaloga. Sve naše ostale aktivnosti možete pratiti na Instagram i Facebook stranici pod nazivom Strateški dijalog. Prijetno večer.